Evo, do sada i pre postupka automatizacije imali smo priliku da govorimo o efikasnosti protivgradne zaštite, ona nigde nije 100%, ide negde do 70%. Da li je nakon automatizacije delimične, šta kažu izveštaj, kolika je, da li je uspešnost povećana? Očekujemo da će nastavak automatizacije u ovoj godini od situacije koja je trenutno sa 44 automatizovane stanice i 69 stanica sa ljudskom posadom, do kraja godine planiramo da ovih 69 zamenimo sa ljudskom posadom, zamenimo sa još 60 automatizovanih, praktično bi trebalo da budu sve automatizovane do kraja godine. Što se tiče efikasnosti, ona, kao što ste rekli, dobro, nigde u svetu nije 100%, efikasnost našeg sistema koji radi preko 50 godina se kreće od 63 do 70% i tu ima bezbroj situacija koje ukazuju na to kada se može nešto postići, a kada ne. Mi smo jednostavno u situaciji da objašnjavamo ljudima da pre nego što ispalimo raketu mora dobro da osmotrimo oblak, sve to traje jako brzo, kad kažem dobro to ne traje 15-20 minuta, to traje svaka 2 minuta, pošto se ta vodnost i praktično sve to što se dešava u kumulonimbusu jako brzo dešava, bitno je da donesete blagovremenu procenu i da ispalite blagovremeno rakete. Nikako kada je to neko misli da treba, nego po strogo predviđenim kriterijumima. Znači sve to dokumentujemo zapisima izmerenih oblaka koji se čuvaju u arhivi, izveštajima itd. i naši ti izveštaj dužni smo da podnesemo Hidrometeorološkom zavodu koji je dužan da Vladi Republike Srbije dostavi sa svim podacima o našim dejstvima, praćenjima itd. Efikasnost, još nešto da kažem, znači u svetu nigde nema efikasnosti preko 70%, bilo da je metodologija raketnog zasejavanja, avio zasejavanja ili generatorima metodologija je ista, u deo oblaka gde se formira zametak zrna grada ubacuje se smeša srebro jodida koja služi da se sagorevanjem pretvori milijarde kristalića srebro jodida oko kojih će se voda preraspodeliti. Znači mi vršimo dve stvari. Vršimo ubacivanje veštačkih kristala srebro jodida koji će na svojim česticama uraditi praktično stimulaciju formiranja sitnih zrna grada, ali mnogo većeg broja nego prirodno, i ta masa napravljenog sitnog zrna će se istopiti padajući kroz toplije delove atmosfere. Bilo da se radi ubacivanjem srebro jodida iz aviona, sagorevanjem generatora sa zemlje, ili raketnim zasejavanjem koje je najpreciznije zato što vi možete direktno gađati avionima, problem zbog turbulencije da dođe baš u deo oblaka pa se rakete ispaljuju ili spuštanjem sa visine ili zasejavanjem po obodu oblaka, generatori sagorevaju sa zemlje pa pod pretpostavkom da će te vertikalne struje ubaciti reagensovu određeni deo oblaka koji mi radarom osmatramo, a raketni sistem je način na koji mi direktno raketom ciljamo deo koji radarom osmatrimo, onaj deo gde se formira zametak zrna grada i ubacujući tu reagens sprečavamo da dođe do narastanja, praktično formiranjem te velike, mnogo veće mase veštačkih jezgara nego što bi to priroda napravila. Evo, čitava nauka i jeste, s obzirom na to, da, jer često čujemo laičke komentare kada krenu gradonosni oblaci, pa onda kažemo da li su dejstvovali sa bukulje, da li nisu, svakako vi ste nam objasnili kako to s naučne strane izgleda i naravno ta selekcija, na kraju ne mora svaki oblak koji nama izgleda opasno da bude potencijalno gradonosan. Pa tako je, mi imamo situacija gde priroda
uradi za vrlo kratko vreme ono što bismo mi uradili, pa dođe do pojave sugradica čak sa nekom manjom štetom i onda ljudi kažu mi smo imali štetu, vi niste dejstvovali. Pa ja im kažem da to isto priroda radi, odnosno to priroda radi ono što bismo mi uradili i nema potrebe da mi imamo sve dokumentovano, znači nema potrebe da ispalimo raketu da bi nekom rekao, e, sad su oni pucali pa se nešto desilo. Mi apsolutno znamo šta radimo, kako radimo i to možemo da dokumentujemo, a ljudi često iz neznanja, ja razumem poljoprivrednike koji trpe oštećenje, ali zbog toga što sistem nije 100% efikasan. Država je predvidela stimulaciju, odnosno refinansiranje osiguranja, tako da ja mislim da opština Aranđelovac refundira svakog ko osigura useve 30% na 70% koji daje država. Ostale opštine, siguran sam država svima daje 70% povraćaj, a neke opštine od 10 do 30%. Znači ako osigurate, a država to radi zato što je svesna da ovaj sistem koji mi sprovodimo nije efikasno 100%. Takođe se stimuliše i podizanje mreža u iznosu mislim do 70%, tako da možete da nađete sebe u bilo kom vidu pasivne, a ne samo ove aktivne odbrane koje, kažem još jednom, apsolutno nije 100%. Evo, od 6 meseci koliko dežurate, otprilike negde 100 dana je potencijalna opasnost, 60-ak dana zasejavanje. Šta vi kažete negde, koji je možda prosek poslednjih godina, prosek dejstava? Pa evo, prošle godine smo imali 26 dana sa dejstvom. Imali smo sigurno 50 dana sa praćenjem oblačnosti, gde vi ceo dan sedite za radarom, sedi posada ovde, procenjuje, oblaci se razvijaju, dođu do stepena koji preti da bude grad opasan, pa pređu, traje minut, dva i padnu. Znači, 2 minuta ispunjava kriterijume. Vi za to vreme trebate, ako procenite da će doći do ispunjenosti tih kriterijuma, da tražite odobrenje za dejstvo i da ispalite raketu koja ima neki svoj period, to bi trebalo, znači raketa jako brzo dođe u oblak, ali sama kondenzacija i kristalizacija na jezgrima srebrojodida traje par minuta. Znači za par minuta trebate proceniti da li će to trajati duže od par minuta pa zasijati ili neće. U tih 50 dana mi smo često u dilemi da li će taj oblak biti grada opasan ili neće. I verujte mi da ne rizikujemo puno, nego čim nešto preti da bude, da postane grada opasno, mi sve pripremimo i čekamo da ispalimo raketu, za to vreme recimo desi se da oblak počne da pada, da se pojavi sugradica i tako dalje. Ili se ne pojavi. Tako da iza nas stoji iskustvo i od 30, ekipa je dosta iskusna, da ne kažem stara. Imamo mlađe snage koje polako trebamo obučavati za nastavak, ali 35 godina, slobodno mogu da kažem, učenja protivgradnoj zaštiti, zato što nigde u svetu ti procesi nisu do kraja istraženi. Mi imamo neprocenjivo iskustvo svetskih razmera u sprovođenju odbrane.